E pa, dragi blizanci, kao što znate, vi uzmite samo ono što rezonuje sa vama, ono što ne rezonuje odložite i pratite svoju intuiciju, pa da vidimo kakve energije su za vas prosto na vašoj strani u sljedećoj nedelji. Opa, sud, Boga mi neka pravda. Pravda, justice. Jako dobro, jako dobro. Možda imate posla s nekom vagom. Tri mača. Šta je ovo? Šta je ovo sa vama? Kakve su ovo karte? Boga mi, ovo je snažna energija. Ovo je izuzetno snažna energija. Hajde mi to da pokrijemo. Ali vama je ovdje pravda najdominantnija. Tako da... mislim da ćete vi, uprkos svim ovim dešavanjima, biti u balansu. Ali hajmo mi to da klarifikujemo. Pravda. O, pa da. Luksuz, 9 pentakla. 3 mača. Aha, pa da. Pa naravno, imamo visoku sveštenicu. Tower moment. Konjanik mačeva. I đavo. Ovako, dragi moji, blizanci, energije su sljedeće. Dakle, najdominantnija energija je pravda. I vi sa ovom energijom pravde ulazite u 9 pentakla, što označava luksus. Tako da vi ćete dobiti neku pravdu, vi ćete se vratiti u neki balans, moguće je čak i za neke od vas koji su u nekoj vrsti procesa, prosto da se stvari... odvijaju pravedno i onako na vašu ruku. Tako da vi ovdje dobijate neke resurse i ovo je zemljana energija. Ja bih najviše rekla da se za neke od vas ovdje radi ili o nekom nasljedstvu, ili o nekom novcu koji vam pripada, ili o nekim nekretninama koje vam pripada, ali nešto što vama pripada, vama dolazi. E sad, da li će to biti obaveštenje o tome, vi svakako najbolje znate, ali vi sa pravdom ulazite u energiju obilja. Jako lepo. Idemo dalje. Tri mača. Moguće da će ovdje biti neka situacija sa jednom osobom ili prosto situacijom koja je pod velom tajni na neki način. Moguće da će biti uključene tri osobe. Ovo je vazdušna energija. Jako je bitna ovdje komunikacija. I ovdje će biti neki izbor za vas. Ali ono što će ovdje biti problematika je, vidite kako ona sedi između ova dva stuba. Dakle, ona mora da napravi izbor između ova dva stuba, a po samoj energiji i strukturi ove velike arkane kao visoke sveštenice, tu je veo tajni, neki misticizam. Možda ovdje i neki strah od neke vrste gubitka, strah od povređivanja, ali poruka definitivno za vas je ovdje da vi dobro istražite šta je to što je skriveno od vas, šta je to što nije podeljeno sa vama, kako biste prosto mogli da napravite najbolji mogući izbor. Tower moment. Vi ovdje imate uzdrmavanje tla. Dakle, neka akcija, jedna žustra akcija dovodi do ovog tower momenta ili velike arkane Božja kuća. Dakle, ovdje se ceo jedan sistem menja. Dakle, jedan se urušava, novi se gradi. Tako da ovo je jedan čučanj pred skok, ovo je jedan korak pred ekspanziju i ja bih rekla da ćete vi onako, obzirom da ja vas vidim ovdje u energiji ovog konjanika mačeva, da ćete vi onako... svesno ući u tu promjenu, porušiti to što treba da se poruši i prosto izaći kao pobednik iz svega toga. Ovdje imamo i energiju đavola ili veliku arkanu koja predstavlja jarca također. I ovdje imamo pet kupova koji za neke od vas mogu predstavljati neku vrstu razočarenja, odnosno fokusa na neko nemanje.
Ovo može biti neka vrsta toksične energije koja je tu sad. Vi najbolje znate da li je to vezano za biznis, za zarađivanje ili za emotivnost, ali neka vrsta ekstrema ovdje je definitivno u pitanju. Na vama je da svoj fokus stavite tamo gdje želite da bude, odnosno stavite fokus na ono što želite da raste. Kao što vidite, ova figura je fokusirana na tri kupa koja su razbijena, ali iza njenih leđa su dva kupa koja su stabilna, koja su zlatna, koje on ne vidi jer se fokusira na ova tri razbijena kupa. Razmislite dobro kakva je to ekstremna situacija, kakva je to možda i toksična situacija ovdje u pitanju. I da, sasvim je moguće ukoliko se vi fokusirate na ove stvari koje su razbijene, da će tu biti nekog blagog razočarenja. Možda imate posla i sa jarcem, razmislite svakako, ali poruka za vas je da svaku ovu energiju vi apsolutno možete iskoristiti u svoju korist, tako da i ovog jarca možete pretvoriti u jedan onako lep i berićetan ekstrem. Jako interesantno. I ja bih sumirala ovo čitanje. Sve ovo što smo vidjeli u ovom donjem delu, sve su to neke kockice koje se zapravo sklapaju i dolazite do ove glavne energije pravde i devet pentakla, tako da ja sam apsolutno sigurna za neke od vas će ovo rezonovati, da vi dolazite do tog balansa i pored svih ovih ovako jakih energija i ekstremnih energija na neki način, vi dolazite do balansa i vi ćete mi biti vrlo, vrlo berićetni. Luksuz, brend, novac, obilje. Eto, dragi moji. Ja se nadam da se vama ovo čitanje dopalo. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, pišite mi u komentarima. Jako me interesuju ove tri situacije ovdje. Ukoliko možete nekako da se asimilujete sa njima, ukoliko za vas to rezonuje, baš bi me interesovalo kako se to manifestuje kod vas i na koji način ste vi sve to preokrenuli u svoju korist i u nešto dobro. Eto, dragi moji, ja vas puno pozdravljam, vaša Zelda. Pa da vidimo vage, kakva je tu situacija. O, sedam pentakla, jako lepo. Boga mi ulažete u nešto, dosta. Kralj mačeva, neke odluke. O, četiri štapa, stabilnost. I dva pentakla. Balans, balans. Dobro, hajde da mi ovo sve klarifikujemo. Ćemo to pomeriti još malo da se lijepo vidi. Idemo za sedam pentakla, za najdominantniju energiju, dragi moji. O, as mačeva. Wow, baš lepo. Uzbudljiva nova prilika. Kralj mačeva. Paž štapova. Neke informacije. Četiri štapa. Kraljica kupova, jako lepa vodena energija i dva pentakla. Još jednom kralj mačeva. Boga mi imate ovdje jednu dominantnu osobu u vazdušnom znaku, kao što ste i sami, vidite. Moguće je da je ovo neko ko je važan u vašoj situaciji, neko ko može da odlučuje, neko ko može da odlučuje i o vama. Neko ko vam možda i pomaže, zavisi kako rezonuje sa vama. Hajde da krenemo sa ovom najdominantnijom energijom. Vi ste u prethodnom periodu dosta, dosta ulagali. Prosto sadili ste ovo drvo da ono proklija, da ono da ove pentakle i dosta ste ulagali vremena, novca, ljubavi, posvećenosti i prosto očekujete da sve to nekako sada sazri i da možete da pokupite sve te darove. E pa vidite, dolazi vreme za jednu novu priliku vezanu upravo za vašu posvećenost, a to je as mačeva. Ovdje će biti izuzetno važno da vi
dobro koristite svoje veštine pregovaranja i komunikacije. Obzirom da se radi o mačevima, ovdje će biti i neka odluka potrebna sa vaše strane, ali jako, jako lepa prilika, jako dobra prilika, svakako vi ćete vidjeti da li je to nešto za vas ili ne. Kralj mačeva. Ovdje ste mi u energiji sekantnoj, dakle odluke i to onako odluke glave. U ovom odlučivanju dobit ćete jednu vrlo važnu i dobru informaciju od ovog paža štapova, moguće čak i od nekoga u vatrenom znaku, dakle lav, strelac ili ovan. I ta informacija će vam pomoći da napravite neke krupne odluke u ovoj nedelji. Ovdje imamo jednu prelepu energiju. Četiri štapa, vi dolazite do neke stabilnosti. Imamo ovdje i jako lepu energiju kraljice kupova. Ovo je brižna energija, ovo je baš onako emocija, posvećenost, brižnost, lojalnost također. Bićete mi ovdje, ulazite konačno u neku vrstu stabilnosti. Sada, da li je ovo stabilnost vezana za porodicu, za partnerski odnos, za možda vašu karijeru, možda će neka osoba u ovoj energiji kraljice kupova u vodenom nekom znaku ribe, rak, škorpija biti važna za ovu stabilnost koja je ovdje sada izašla. To vi svakako znate, ali jako je lepo, jako lepo. I ovdje upravo eto klarifikacija i ovog kralja mačeva. Imate dva pentakla, vi nešto balansirate. Balansirate, Boga mi nešto, ovo je zemljana energija također. Da li su ovo neke komunikacije vezane za zarađivanje, da li su ovo stvari srca i glave, da li prosto vi balansirate između neke dve osobe također, pa ste vi tu negdje u sredini, vi najbolje znate, ali što se tiče ovog balansiranja, nekako kako vrijeme prolazi, možda ste se malo i umorili. I možda imate čak i pritisak od strane ovog kralja mačeva da se taj balans konačno nekako ustali i da se ovo žongliranje prekine i da se napravi odluka. Tako da na vama definitivno, stoji neka vrsta odluke i jako je važno da iskoristite upravo ovu energiju paža štapova, ove vatrene energije, kako biste dobili više informacija i napravili tu pravu odluku, koja također može da ima veze upravo i sa ovim unapređenjem zarađivanja koje dovodi do stabilnosti. Eto, dragi moji, ja se nadam da se ovo vama dopalo. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, podelite se svojim prijateljima. Zaista ova lepa energija, što više nas ima, imat ćemo prosto veću dobru energiju i prosto biti u njenom polju. Eto, dragi moji, nadam se da vam se dopalo. Veliki pozdrav, vaša Zelda. Pa da vidimo, Vodolije, kakve su stvari kod vas. Ste mi dobro, Vodolije? Opa, carica, pa dobro ste, nego šta. Konjanik mačeva, dva pentakla, sunce. O, dobro je, ima da se razdani kako treba. Hajde da mi sve ovo klarifikujemo. Dakle, carica. Carica, jako lepa energija, i to ženska energija, plodna energija, akcija. Pa da, moguće da vi ovdje ili dobijate neku ponudu ili dajete neku ponudu. Konjanik mačeva. O, as štapova, jako lepo. Dva pentakla. Luda. Opa! Sunce. Odlično. Evo ovako. Vi ste u ovoj energiji carice. Carica u sebi sadrži sve četiri kraljice, dakle jako, jako snažna ženska energija, požrtvovana, neko ko daje život, neko ko kreira, neko ko je inicijalna kapisla za sve sljedeće korake.
I ovo je podržano konjanikom kupova koji onako daje jednu dodatnu akciju svemu ovome. Ovo je neko pomeranje, ovo je velika, velika promena, ali jako dobra promena za vas. Svakako vi ćete znati da li ćete vi prihvatiti ovu ponudu ili ne, ili pak vi možda dajete tu ponudu. Imate još jednog konjanika i to konjanik mačeva. Ovo je takođe jedna brza, brza akcija, bukvalno preko noći. Moguće da će neki od vas dobiti posao, novi projekat, možda i ulaze u neko novo partnerstvo, jer ova jedinica As štapova je nov uzbudljiv početak. Sasvim moguće i u nekom, da ima veze sa nekim vatrenim znakom takođe. Iz ove energije dva pentakla i ovog žongliranja vi ste bili u nekim odlukama, razmišljali ste da li da krenete nekim novim putem, da li će to biti dovoljno dobro za vas, da li ćete moći. Vi ovde sa ovom nulom ili sa ovom velikom arkanom lude vi ulazite, ohrabrujete se da ulazite u to nešto novo. Sada to može biti nov način razmišljanja, može biti nova veza, novo partnerstvo, možda čak i brak za neke od vas, ali imate ovde jednog vernog saputnika, imate nekoga na koga možete da se oslonite i vi nekako sa jednom velikom srećom ulazite u to nešto novo i neotkriveno. I ovde imate sunce, sunce je najsrećnija karta tarota. Zaista ovo je za neke od vas i novorođenje, možda neko novorođenje, neke ideje, možda neki novi pogled na svet. Zaista velika, velika sreća i to ćete imati sreću jer ćete se vi zauzeti za sebe. Dakle, vi ćete zauzeti neki stav. I taj stav će biti ispravan. Te iz tog razloga vi možete biti samo na tom putu kosmičke ispravnosti, jer vi ćete objasniti iz kog razloga vi želite da idete tim putem. To može čak biti povezano i sa ovim novim putem lude u nešto nepoznato. Možda će ljudi oko vas misliti vi to nećete moći, možda ćete imati tu neka sputavanja, možda će deliti sa vama svoja lična iskustva, ali ta iskustva su njihova, ne mora da znači da će biti i vaša. Vi ćete svakako najbolje znati šta ćete odlučiti, ali sunce je na vašoj strani, jer sve je onako, vama je sve kristalno jasno. Tako da, velika onako podrška i od strane univerzuma definitivno za ovo. I sa caricom, to je to, to je to. Neka akcija, nešto je krenulo. Prvi koraci su krenuli. Jako lepo, jako lepo. Dragi moji, ja se nadam da se ovo vama dopalo. Svakako pišite mi u komentarima, zaista me interesuje kako je ovo rezonovalo sa vama. Ja ću se potruditi da svakome odgovorim, a mi se vidimo u nekom sledećem čitanju. Veliki pozdrav!